Viktor Lazić, beogradski advokat i izdavač, kao i istraživač predela antičkih svetova, naš je sagovornik ponovo iz Adane u Turskoj, gde je doživeo, kažu, najjači, najteži potres u istoriji sveta po površini koju je zemljotres zahvatio. Viktore, dobro jutro iz tvog Beograda. Kako si ti? Da li možeš normalno da funkcionišeš što se tiče hrane, spavanja, svega što ti je potrebno za svakodnevni život? Da vam kažem, meni je dobro koliko loša u nesrećenim ljudima. Jedino što nema grejanja, tako da celu noć smo se smrzavali, iako sam se ja sada udaljio malo od mesta potresa, ali evo i dalje je problem sa grejanjem. A napolju je, -7 je bilo sinoć kad sam pogledao. To grejanje nema u celom gradu, u celoj toj provinciji? Ne, pa da vam kažem, ja sad nisam siguran, ali sad sve zavisi od grada do grada. Ja sam bio u gradovima gde uopšte nema struje, ni vode, ni ničega. U Adani, u kojoj je veliki grad, to je grad veličine Beograda, tamo uglavnom ima svega, mada je isto problem sa grejanjem, jer su cevi za gas, koliko sam ja razumeo, eksplodirale. Ali evo, ako mene pijete, meni je najveći problem hladnoća, zaista, celu noć sam se ovde smrzavao. Kako protiču akcije spasavanja, da li stiže pomoć iz sveta, da li ste imali prilike tu da vidite spasilačke ekipe iz inostranstva? Tako da ne, ja sam bio na licu mesta zajedno sa spanskom spasilačkom ekipom, oni su pokušavali da iz jedne ogromne gomile ruševina spasu jednu devojčicu čiji su glas povremeno čuli. Jedan čovek iz iste gomile je uspeo da propuštenim pozivom signalizira svoje porodice da je živ. Hteli su da prokopaju tunel do njih, angažovali su pse tragače. Ja sam 6 sati čekao, nadao se da će uspeti da tu devojčicu spasu, međutim morao sam da odem odande. Juče je sam odlazak iz tog mesta još jednom obišao da vidim da li su nešto uspeli, međutim u tom momentu mi je prišlo obezbeđenje i reklo mi je da očekuju pad jako visokih solitera čiji temelji su popustili, koji su bili svuda oko nas, dakle 3 solitera, ja sam se našao između ta 3 solitera, rekli su mi da ako čujem krskanje ili upozorenje da bežim glavom bez obzira, međutim naravno ja nisam čekao da nešto od njih, od tih solitera padne, nego sam se odmah sklonio. Tako da situacija je zaista jako teška. Dok sam se vozio, auto je autoput koji vodi iz ugruženog područja ka Ankari, video sam, pa meni se čini, 1000 kamiona. Dakle, ja mislim da zaista je istina da je Turska angažovala apsolutno sve resurse koje ima da ih pošalju u ugruženo područje. Samo znate kako, sada kada vi pošaljete toliku količinu kamiona, toliki broj kamiona, vozila, teške mehanizacije u taj region, ja mislim da će oni imati veoma ozbiljne logističke probleme kako da tu pomoć prime i organizuju. Zaista, mislim da će svi putevi, da će sve živo biti, mislim, već je zakrčeno. Tako da, ne znam, neka im je Bog u pomoći, zaista, a sigurno da ima još dosta živih ljudi ispod ovih silnih ruševina. Pomoć se skuplja i u Beogradu. Zaista je podvig, Viktore, to što uspevate da se javite, s obzirom na to da, kako čujemo, jedan deo Turske ima problem, naravno, i sa strujom u toj kataklizmi koja se desila, infrastruktura prvo strada. Da li ima mnogo stranaca u Adani i okolini? To je izuzetno bogat i zanimljiv kraj. Bilo je mnogo turista, mnogo posetilaca, kao što ste i vi. Šta je sa svima vama? Dakle, gde ste vi sada i da li možete i da li morate da se vratite u svoje zemlje? Pa ne, da vam kažem, sada nije sezona, sada je ovde zima, tako da su ovde vrlo, vrlo retki putnici. Ja sam da kažem, jedan izuzetak, ja namenski uvek idem van sezone da bih lakše i više obilazio i da ne bih imao gužve. Tako da ja nisam viđao turiste, dakle jedino što sam sada viđao nekoliko novinarskih ekipa koje su namenski došle ovde. Tako da mislim da sa turistima u ovom trenutku zaista nije problem, a sasvim sigurno i oni malobrojni koji su se eventualno tu zatekli da su odmah otišli na bezbedno. Dobro. Za kraj samo hoću da pitam da li ima dovoljno hrane, da li rade prodavnice, restorani, da li radi vodovod? Da vam kažem, mi govorimo o jednoj
ogromnoj teritoriji. Dakle, situacija se drastično razlikuje. U planinama pada sneg. Ja sam ubeđen da oni, dakle, snežna oluja je od momenta zemljotresa do sada. Ja sam ubeđen da spasioci u neka sela još uvijek nisu uspeli ni da se probiju. Imate velike gradove koji su veličine Beograda, gde dve trećine grada normalno funkcioniše, zato što prosto puno ljudi, puno resursa, puno svega. Imate udaljena mesta gde su autoputevi i svi putevi oštećeni, tako da su sačinili od sveta. Dakle, ja sam bio u Osmaniji gde put je normalan do tamo, ali tamo je uništena kompletna infrastruktura što se tiče vode, struje, grejanja, svega. Ljudi noću u kolima tako se zagrevaju, mislim, veoma je strašna situacija, ali se situacija drastično razlikuje od regiona do regiona. Dakle, ovdje je minus 7, u Adani je plus 5-6 stepeni, dakle, to je više od 10 stepeni razlike, tako da, šta da vam kažem, različito u svakom mestu. Kakav je vaš plan za dalje? Ne morate ili ne želite ili ne možete da se vratite u Srbiju, nastavljate putovanje? Ne, ja nastavljam putovanje, ja sutra odlazim za Emirate i onda za Omor. Mnogo hvala na uključenju. Zbilja cenimo vaše vreme i napor da budete jutro sa svojim Beogradom u ovoj teškoj nevolji koja je zadesila Tursku i Siriju. Hvala mnogo. Hvala vam. Viktor Lazić, beogradski advokat i istraživač uživo iz Turske, u kojoj se zatekao i to baš na području pogođenom zemljotresom u sred svog putovanja i jednog od istraživanja koje ima. Mi smo Viktora mnogo puta imali u našem studiju, pričali o njegovoj ogromnoj biblioteci, o projektu Adligat, o mnogim drugim stvarima koje je radio. Ni u snu nisam verovala da ćemo ikad sa njim od svih ljudi na svetu prebrojavati mrtve u dve zemlje koje su u regionu koji je u stvari pupak sveta. Mnogo objekata koji su i ustanova koje su u domenu najstarijih, najstarija crkva, najstarija biblioteka, najstariji različiti arheološki nalazi je u tom delu, dakle između Turske i Sirije. I tim je strašnija cela ova agonija kroz koju taj deo sveta prolazi.